Dečice Ivana, dobar dan. 3, 4, dobar dan. Ivana, koji je ovo dan? 4., 3., 5. Kada ste otišle u nedelju? Četvrti. Da. Otišli smo u nedelju, da, ovo nam je četvrti dan. Ja sam video sam izveštaj na televiziji Bor. Vidim tamo mnogo dece ima. Da, ima 120 deteta, 90 devojčici, 30 dečaka širom Srbije. To je sportski centar, šta je to? Pa to je objekat koji ovde drži predškolska ustanova Bambi i kao odmaralište gde Ljubidu kampa napravljeno. Smeštaj tamo u onom odmaralištu, je li tako? Da, da, smeštaj u odmaralištu, šestokrevetne sobe i dvokrevetne i naravno pored odmarališta kuhinja gde se deca hrane. Šestokrevetne? Šestokrevetne i dvokrevetne. To kao u vojsci. Kaži mi kakav je radni dan, kad se bude ova dečica, kad doručkuju? Pa ustajemo u 7 sati, u 7:30 je doručak i od 8:15 kreće prvi trening. Neke devojčice imaju po 3 treninga dnevno, neke 2. Što individualne treninzi po svojim pozicijama, što grupne treninge, izlete, a u slobodno vreme koriste Borsko jezero koje je tu pored nas, druženje sa ostalim igračima i igračicama iz drugih gradova i uveče su neke igrovne aktivnosti. Karaoke veče smo imali, zatim imali smo igre bez granice, sinoć smo imali turnir. Deca su naše igrala turnir, na jednoj utakmici su pobedili, na drugoj smo izgubile. I zadnja utakmica je bila noćas pod reflektorima u 15:50, treneri protiv najjače ekipe. Čekaj, ja to vidim, po uzrastu ima različitih. Eno je Iva tamo iza, nju sam vozio do Željuša pre neko veče, Iva, ćao. Ima ih različitih po uzrastu, evo je, tu je i Jana, ćao Jana. Kaži mi, od kog razreda do kog, aj tako? Pa imamo od 5. do 8. razreda i tu nam je najstarija Jana, koja je 3. godina srednje škole.